Što se Srbije tiče, mi bismo volili da rat u Ukrajini stane istog sekunda i ja znam da na zapadu svuda se govori samo o tome ko će da pobedi, a ko će da izgubi. Pravo da vam kažem, mene ne interesuje ko će da pobedi, ko će da izgubi i narodu Srbije interesuje samo kad će mir. I nekada je ta reč bila najpopularnija u svetu, danas niko ne sme da izgovori da ne bi dobio ćuške političke na nekom od mesta gde će da se pojavi, jer nismo mi ovde da bi bio mir, nego smo ovde valjda da bismo pobedili onu drugu stranu. Što se Srbije tiče, Srbija želi mir, Srbija se nada miru i smatram da će to i nama doneti ovde ogromno olakšanje. A hoće li ga biti ili neće, plašim se da neće. Da hoće, onda bi tu reč mir mnogi koristili, ovako je niko ne koristi, pošto svi samo čekaju, ako ne svoju pobedu, onda izvestan poraz one druge strane. Tako da, što se nas tiče, mi ćemo pokušati dati sve od sebe da uz podršku naših partnera čuvamo mir u ovoj zemlji, čuvamo mir u regionu. Razgovarali smo o celom regionu, dakle i zapadno od nas i na sve druge strane i dogovarali dalje vrste saradnje i dalje još snažnije prisustvo Italije u celom regionu gde bismo se i mi dodatno angažovali. Zahvalan sam gospodinu Tajaniju na tome što dobro razume poziciju Srbije i što dobro razume situaciju na Zapadnom Balkanu u celini, tako da hvala Italiji na tome i hvala njemu lično na tome.